prvo da vam poželim dobar dan ili dobro večer, s obzirom na godišnje doba, već je palo veče. Da vam se zahvalim svima koji ste me pozvali da ispred Halo Bebe budem moderator ovog sastanka. Želeo bih pre svega da vam se zahvalim na tome i da pored toga kažem da je moja nekako velika i obavezna i dužnost i sreća to što ja kao otac sad 2 dece od skoro, imam sina od 2 godine i ćerkicu od 2 nedelje, tako da verujem da danas stvar o kojima ćemo pričati je nešto sa čim sam se ja relativno skoro susreo i da ću naprediti svoje znanje na tu temu. Pre svega da naglasim da se ovaj panel, ova konferencija snima. Za sva tehnička pitanja koju imaju učesnici ovog panela, odnosno slušaoci i gledaoci, mogu da pošalju u chat ako neko ima neki tehnički problem. Znači, pričamo sada o stvarima samo tehničke prirode. Za sva ostala eventualno pitanje, podpitanje, nešto što biste želeli dodatno da razjasne ljudi iz Halo Bebe, reći vam kasnije Inga na koji mail možete da pošaljete. Ovo je nekako velika stvar za mene i volio bih da neka svoje iskustva, svoje pitanja, svoje brige danas dodatno razjasnim i da podelim sa vama roditeljima ono što je moje amatersko znanje i sa ovim divnim ljudima i profesionalcima koji će, nadamo se, odgovoriti na većinu naših pitanja i briga danas. Dakle, danas su sa nama dr. Olivera Hill, specijalista dečije psihijatrije, profesorka Jelena Radosavljev-Kirćanski, psiholog, primarius dr. Marica Milidrag, pedijatar, Vladana Đurić-Trpevski, Emilina i Filipova mama, Jovan Jovanović, Ana i Filipa, Inga Mihajlović ispred Halo Bebe i Danijela Kuljanin ispred Halo Bebe. Verujem da sam sve pomenuo ljude koji su učesnici ovog danas panela. Ono što bih ja voleo uvodno reći da kažem je da verujem da ćemo danas odgovarati na pitanje i na brige koje muče 99% roditelja. I ja kao osoba koja stvarno želi da se potrudi da bude što bolji roditelj, pogotovo u današnje vreme kad je dosta stvari dostupno, ajde da kažemo u smislu interneta, Halo Bebe, informacija, knjiga i svega, a danas ćemo obraditi teme koje, verujem, najčešće muče novopečene roditelje. I možda da povučemo paralelu, pošto ja sam skoro dobio 2 dete, da vidimo koliko se dobro snalazimo sa prvim detetom i koliko smo uhodani kada dođe 2 dete. Ispred Halo Bebe obratit će nam se Inga Mijajlović i evo, Inga, tebi dajem reč da pozdraviš naše paneliste i da kažeš koju reč u Halo Bebi. Hvala, Nikola, pozdrav svima, dobrodošli, dragi roditelji pre svega. Veoma smo srećni što ste danas sa nama, danas kada slavimo naš 20. rođendan. Želeli smo mi da budemo danas na nekom drugom mestu, sa puno balona, rođendanskih svećica, uz muziku, grešnih slatkiša i da uživamo i družimo se sa vama. Međutim, COVID-19 nas je omeo u tome. Nadamo se brzo će proći, pa ćemo se mi opet lepo družiti na nekom divnom mestu, evo dajemo i obećanje. Zašto smo u stvari odlučili se za današnju temu? Pa osnovani smo sa ciljem da vama pružimo podršku i to radimo već 20 godina, 24 sata dnevno. Zovete nas svakog dana, odgovorimo na oko 400 pitanja, mnogo je dilema, mnogo je nedoumica. Zadovoljstvo i radost jeste roditeljstvo, sigurno, i jedno veliko, neiscrpno, veliko iskustvo. Međutim, ima tu mnogo i uspona i padova. Ima i nekih problema, možemo slobodno reći. Nekada u želji da svom detetu priuštite mnogo toga, idete preko svojih granica. Želite da dete ima kvalitetnu ishranu, da ima dobro obrazovanje, dobro vaspitanje, pripremate se, učite za sve to, ali zaboravite nekad da i vi imate svoje potrebe. Nekad zaboravite i na potrebe partnera.
pa tu posustanete. Često nazovete na ivici suza, sa sumnjom u sebe, u svoje roditeljske veštine, misleći da niste dovoljno dobri roditelji, što je razumljivo, svi ponekad sumnjamo u sebe. Ponekad vam i okolina nameće potpuno nepotreban pritisak, a vi se izgubite u želji da svakome ugodite. Prestanete da se smejete, da se družite, ne jedete, ne spavate, mnogo toga želite, ništa ne stižete, misleći da to baš tako i treba, da je to cena roditeljstva. Izjeda vas briga da li je dete dovoljno jelo, dovoljno spavalo, da li se razvija u skladu sa očekivanim, upoređujete svoje dete sa drugom decom, razmišljate da li ste detetu obezbedili dovoljno igračaka, dovoljno radosti, dovoljno događaja, a još ako imate 2 ili 3 dece, onda avantura baš počinje. Mi vas u stvari učimo da prepoznate potrebe vaše dece i da budete nežni prema deci. U isto vreme mi se trudimo da budemo nežni prema vama, da mi razumemo vaše potrebe, da vas ohrabrimo, osnažimo, ojačamo. Nadamo se da ćemo danas u ovi sat i po moći da čujemo vaše iskustva i radujem se što su tu sa nama i naši roditelji koji će otvoreno i slobodno govoriti o svojim iskustvima. Ako budete imali neka pitanja, pošaljite nam na mail. Mi ćemo u narednim danima pokušati na njih da odgovorimo i odgovore ćemo postaviti na sajtu. A sad bih se molila Nikolu da krenemo u ovu roditeljsku priču. Hvala ti, Vladana, na ovom uvodu i pre svega ti hvala što si mene pozvala da učestvujem u ovome, stvarno mi je velika čast i zadovoljstvo. Sa nama danas na panelu je Vladana, za koju, pošto se privatno jako dobro poznajemo, znam da jako vodi računa o svemu, da se jako trudi da bude divan i brižan roditelj, a ima mnogo iskustva i u roditeljstvu i u savjetovanju drugih roditelja i na tim savjetima sam joj ja beskrajno zahvalan. Volio bih da mi kažeš, Vladana, kakva su bila tvoje očekivanja i razmišljanja kad si postajala roditelj i kako izgleda dolazak bebe u naš život i da napravimo jednu vrstu paralele, ono što svi očekujemo, što smo gledali uglavnom u američkim filmovima, u odnosu na ono što se stvarno događa. Šta se stvarno događa? Pretpostavljam sam i ja, kao i većina roditelja, imala taj neki ružičasti scenarij u glavi pre rođenja deteta i mi negde svi zamišljamo kako će to da izgleda, a ta moja slika je bila podržana svim tim baš, upravo što si rekao, Nikola, veselim predstavama iz filmova, pa sam čitala priručnike, pa škola roditeljstva, još ako ste vi po prirodi brižna osoba, pa volite životinje, pa možda se čak i bavite nekim poslom koji podrazumeva brigu o drugim ljudima, negde imate i podršku okoline da će tako biti. Svi vam govore, pa da, ti ćeš to umeti, tebi će to lako da ide, pa možda ste čuvali decu, sestrinu, braću i tako dalje. I onda negde vi se tu ubedite sebe da će to vama lako da ide i tu nema šta vas da iznenadi. A i ako vas iznenadi, imate tu razne informacije, srećom, sad je tu internet i YouTube i sve, i vi sve ćete to lako. Sada, moja stvarnost je često izgledala kao negativ tih slika. Znači sve ono što je bilo tako šareno i lako i ti neki blistavi parketi, nigde neopranih sudova, nigde nekog veša, kod mene je sve to tako izgledalo. I ja nigde, nekako sam se često osjećala nesposobno, kao da to meni ne ide i ono što ja uradim, kao da to nije dovoljno. I čini mi se nekad kao da smo, moj muž i ja, bili obični ljudi koji su se pravili da su roditelji. Mi smo to kao, da, mi jesmo roditelji, imamo to dete i mi se o njemu brinemo, a molimo Boga da preživi, znači da nešto ne pogrešimo i da to ne bude ništa strašno svaki put, od nekih banalnih stvari, davanja kapi za nos, mi smo pravili čitavu predstavu, jer niko ne zamišlja, znate, kad razmišljate o detetu, mi smo zamišljali gde će ono da spava, čime ćemo se igrati, gde ćemo se šetati, a nismo nikad u najluđim svojima zamišljali nekih 4:30 ujutru kako mi s nekim antibiotikom idemo po noći i sad ono daj meni ti ćeš, ja ću, bolje znam i tako dalje. I tu smo negde naučili u stvari da su nas deca vaspitala. To je bio jedan dvosmerni proces. Oni su nama pokazali
šta mi treba da radimo i kako mi sa njima treba da postupamo. Ja imam 2 dece i oni rastu u istim uslovima od istih roditelja, ali su potpuno različiti. I za oba deteta ja nekad imam potpuno različiti pristup da uradim nešto što je ista stvar. I tu negde možda je to ta dobit moja od roditeljstva, ako mogu tako da kažem, pošto obično kad govorim o roditeljstvu uvek se setimo tih neprospavanih noći, ali ovo je zaista dobit, da sam se ja negde korigovala kao osoba. Da ja više sada ne radim ono što bi možda radila, na primer, nikad ne prelazim ulicu na crveno svetlo, jer uvek razmišljam, možda me neko gleda i kakav ja primer dajem. I mnoge sam svoje neke loše osobine i navike korigovala svesno, a neke i nesvesno. A sad posle ovo 2 dece, sada smo muž i ja roditelji koji imitiraju obične ljude. Sad imamo neke stvari koje su nam uslovne, na primer, kad prelazimo ulicu na pešačkom prelazu, ako vidite dete, vi se nesvesno usporavate, bez obzira što to nije vaše dete, vi postajete prosto roditelj svakom detetu u okolini. Imate taj neki roditeljski nagon, prosto da svakom pomognete, pa je nekom odvezana pertla, videli ste ovo pretrčava ulicu, vi se stalno nešto brinete. I tako da je to možda, neko moje prvo iskustvo je velika razlika između očekivanja i realnosti bila ta što je bilo drugačije, ali to ne znači da je bilo loše. Eto, to je neki prvi utisak. Nekako mi se čini, to bih i ja naveo kao, sad kad bi me neko pitao, ti si imaš malo duži staž roditelja nego ja, ali nekako mi se čini da sam ja postao bolji čovek i brižniji čovek od kad imam decu, tako da verujem i da mi vaspitavamo decu, a i da deca vaspitavaju i tekako nas i menjaju nas na bolje. Da. Znači, da sumiram ovo što si rekla, ako mi dozvoliš, jeste malo lepo iz američkih filmova, ali moramo da se pomučimo malo da bismo došli do toga. Naravno, ne verujte reklamama, nije sve tako. Naprimer, isto, mi uvek zamišljamo neku igru s detetom, bar je tako kod mene bilo, vidimo onu kutiju, neko dete sedi na nekom parketu, slaže kocke, mama nafenirana pored njega, sve to, a u mojoj stvarnosti ja u 4:30 ujutro stojim s detetom koje pali, gasi šteker i nema nameru da prestane i to njemu igra. I sad negde, prosto to su razlike neke, da vas dete nauči šta je njemu tada potrebno. Vi mu ponudite nešto i sad ono izabere i sad eto, to je možda neka razlika. Opet kažem, ne znači da je loše, ali je drugačije i potrebno je jako puno strpljenja. Mislim da je to prva osobina koju kod sebe razvijete kada dobijete dete, to je strpljenje, odnosno koliko ga imate, odnosno nemate. I ta neka možda, kako bih to rekla, izmeštanje vas iz centra sveta, vaše vreme više nije vaše potrebe više nisu vaše. Samo je stvar vremenski koliko ćete vama trebati da vi to prihvatite i da se tome prilagodite. Eto. To je možda... U stvari, moje vreme postaje vreme od 9:30 kada oni zaspe do 11:30 kada ja zaspem. Da. A i to vreme koristite za, na primjer, nešto, sad ćete vi da pročitate nešto, da će, taman ću da završim ovo dok oni spavaju, tako da je nekad jako teško. Roditelji, mislim, bar sam se ja nekako osjećala nesposobnom, prosto da to meni ne ide. I čini mi se nekada su svi očekivali od mene da ja to znam, da se to podrazumeva. Prosto kao da a ja sam uvijek osjećala moj majčinski instinkt, negde sam zaboravila u porodilištu negde, jer svi kao prepoznaćeš, dete će ti samo pokazati kad je gladno. Daće znake gladi. Naprimjer, to je meni bila prvi moj šok da ja to ne znam da prepoznam, jer moja deca su vada baždareno i blitzkrieg, oni su odmah bili gladni, oni nikakve znake nisu davali, odmah su upadali u plakanje. Onda mi je bilo isto novorođenče spava, ja pročitam 14 do 20, kojih 14, spava u mom naručju, znači ne spava nikako, meni krevetac je i dalje služio za neko odlaganje, eto kad neko dođe, mi smo ga lepo sredili, bebe su uglavnom, mislim, bare su moje bile, ja sam ih nosila i stalno sam ih nosila i stalno su bili pored mene. Tako da, eto, kažem, to su neke stvari i isto sam htjela da kažem, nekad su i neka pitanja koji su mi ljudi postavljali, način na koji postavljali, ljudi nemaju lošu nameru, ali prosto konstrukcija rečenice negde vas ume malo da, kako da kažem, da se osjetite još i očajnije nego što jeste, ne bez loše namere, ali znate kad vas pitaju jel dojiš ili, pa zar nije bebi hladno u šetnji? Mislim, to može drugačije da se pita. Vi se ono osjećate da ste u nekoj poziciji da se branite, pa kažete, ali ono voli da se šeta ili ne znam, njemu je vruće ili bilo šta. Uvek imate neku potrebu da se objašnjavate.
Plus smo neispavani u tom trenutku. A plus da ne pričam koje su nam tolerancije, koliko smo opasni po okolinu za te stvari. Hvala ti, Vladana, na tome da si fair i korektno pričala o tome. Ja imam iste probleme, verujem i većina ljudi, kako se zove, koji smo roditelji sa ne tako velikim iskustvom i borimo i bijemo iste bitke. Olivera, ti koliko vidim da si na radnom mestu. Da, ovdje mi je nekako zgodnije da se skoncentrišem, eto baš pričamo o istim stvarima, nadovezuje se na Vladanu. Ako neko bude upao ovde na ova vrata, da znate da je to moj sin, večna beba, kao što smo pominjali ovde, jer im meni zgodnije ovde nego kod kuće gde stalno neko ulazi, izlazi, ne mogu nikako da se isključim, nadam se da ću ovde moći bar tih nekih sat i po vremena, budem potpuno koncentrisana. Tako da vratili ste me onaj period kad sam ja zapravo svoju decu u periodu bebe nekako upoznavala. To je u stvari ona reč koju treba da koristimo. Kako mi da upoznamo naše bebe? I ono što je Vladana pomenula kako drugi strašno se trude da nam daju direktne savete i da nas upućuju šta i kako. Ja sam bila smislila jednu rečenicu koje sam svima tako govorila, jer su svi znali nekako najbolje o tome šta treba. Ja sam rekla, ja sam završila, pohađala i sad sam upravo u praktikovanju uloge roditeljstva, molim vas, još uvek učim. Tako da, oni su oko bili zbunjeni, to je dečiji psihijatar, znate, oni su tako malo čudni. Tako da ja sam se praktično pripremala za svoju decu 2 godine, zna Marica, seća se, bili smo u domu Zove Savski venac, ja sam čitala knjige, pripremala se za to, a onda je došlo prvo dete koje je onako sve one sitim slovima što piše, ja sam to naravno upućivala suprugovoj familiji, kako to nismo, to nije nigde pisalo, kako se ta deca iz te porodice, drugi deo prezimena ponašaju. Imali smo šale na tu temu zato što nije tamo pisalo da temperament dece može biti toliko različit od temperamenta majke, tako da smo se mi adaptirali, to je nekako bilo potrebno vreme. A da malo ubacimo i tu teoriju koja potkrepljuje ovo o čemu pričamo i svi sa našim iskustvima, šta je u stvari potrebno, koje su te pripreme, po znacima navoda, odnosno psihološke promene koje se dešavaju kod roditelja kada postaju roditelji. Pa evo, na primjer, sa majkama. Majke se u toku trudnoće, još, da kažem, zovemo ih majke i dok nose bebu, ne samo kada je rode, pripremaju nekako psihološki i fizički sa tim promenama oko toga da nekako revaluiraju svoj odnos sa sopstvenom majkom. To nije naravno na nivou mišljenja, ja sad razmišljam o mojoj majci, ali često nam pada na pamet kako je naša majka sa nama, pa ili razmišljam o tome nikad ja tako neću, ili uvek ću ovako kao moja mama. To je nekako, ta neka priča se stalno vraća, pa naš tata, pa da li je partner isti kao tata, pa će to biti tako ili će biti drugačije, osim zamišljanja da li je beba slatka divna kovrđava ili će biti neka čupava gde ne može da je smiriš uopšte. Drugo, ta profesija, i to je, moramo prosto jasno reći, nekim ženama jako važno, nije to sad iz prošlog veka, mnogo ranije iz početka prošlog, gde su žene uglavnom nisu radile, sada uglavnom žene rade i nekako ta profesija, ta karijera zapravo, kako god to voleli da čujemo ili ne, malo zastane ukoliko nemate neku pomoć, ali to je isto privremeno i jako je važno na vreme organizovati se nekako da i tu i tamo uhvatimo neke trenutke koji se tiču naše profesionalnog života. Šta sam ja, na primjer, radila? Ja sam često išla na ove, dobro nisu bili Zoom seminari, ali sam nekako pokušavala da ugrabim neko vreme, da mi neko pričuva dete, da odem, da nešto oslušam, da nešto čujem, da nešto pročitam i to je stvarno bila krađa vremena. To je bilo jako teško zapravo odraditi. I ono što je takođe promena jeste da do dolaska bebe vi nemate osjećaj da neko zavisi samo od vas. Taj osjećaj je malo i lažan, nije to baš tako. To hoću malo da ohrabrim mame. Nisu baš bebe toliko nesposobne, jel? Bez obzira što kažu da su najnezaštićenija bića u celom životinjskom svetu i da to najduže traje. Međutim, kako i sami znamo, bebe takođe kao i priroda pomažu u porođaju. Znači, kad se mame plaše porođaja, pa šta će biti, kako će biti, da ću moći, hoću li, znaću li, beba pomaže prirodno
ima svoj neki ritam, tačno zna kako da ide, probija svoj put. Tako da i što se tiče, na primjer, nekih bazičnih stvari oko kojih sam se ja, kao i vi, plašila, kako će zaspati, hoće li moći da proguta, hoće li ovo da ne znam, kako ću ja to dojiti, da ću ja to uspeti. Sve je to u fazi privikavanja, mi se privikavamo. Znači, jako je važno da roditeljima damo do znanja da je to proces, da to ne nastaje prvoga dana. Taj materinski instinkt je malo prevaziđena stvar. To se u stručnoj literaturi zove u stvari primarna materinska preokupiranost, a to je nešto što mi zapravo posjedujemo, se nama širi neki prostor misli, osjećanja u kome mi pokušamo da prepoznajemo te signale deteta, da ih nekako identifikujemo i da znamo čim nama beba komunicira. Da li je ono što ste pominjali, boli stomačić ili je gladna ili je žedna, ukakana, ubiškana, šta se tu dešava, da li hoće samo da je grlimo, da je utešimo, to se uči. To ne možemo znati na početku. Svaka beba daje neke različite, slične, različite signale, ovako ili onako plače, ovako ili onako se ponaša. Postoji čitava, čak i neka tabela da su pokušali mnogi istraživači da kažu i da pokažu slike kako beba kad plače, kako plače kad je gladna, kako kad je ovo, čak su neki aparati pravljeni na tu temu. To jesu neki signali koji su možda, kako bismo volili da kažemo, ubikvitarni, ali se odnose na to zapravo da mi treba posmatramo naše dete i da treba da pokušamo da se uživimo u taj odnos. Koje su još to promene, neću dugo, ali osim toga što više nismo toliko intenzivno u toj procesu profesionalno, mi znamo da nekim ženama to jako teško pada, pa onda upadaju one postporođajne faze, baby blues ili postporođajnu depresiju. Ono što je važno jeste da zapravo je strašno važan stav roditelja i njihova predubeđenja o tome kakvi će oni biti roditelji, šta će oni tu primeniti ili neće primeniti svoje primarne porodice. Tako da i ono što je takođe važno jeste da li se ti njihovi fantazmi o bebi pre nego što se ona rodila značajno razlikuju od one bebe koje su dobili. To onda malo remeti o tim nekim podržavajućim ili da kažemo otežavajućim faktorima ćemo kasnije pričati vezano za proces vezivanja, odnosno privrženosti. Ali samo hoću da kažem da je proces, da je važno da budete pozitivni, da ne zaboravite da je to u stvari najlepši period u životu nege vašeg deteta. Kako dete raste, to je malo stvari pod vašom kontrolom. A ovde zapravo puno toga pod vašim kontrolama, nekako je puno radosti, ali zbog naše brige ne stignemo toliko da uživamo koliko bismo mogli. Eto poruka, uživajte što više možete, osluškujte vašu bebu, budite što više sa njom. I ja ću da se nadovežem na tebe, ako mi dozvoliš, što pre se opustimo, roditeljstvo postaje sve lepše i lepše. Ja to znam zato što mi je trebalo jedno par meseci da se opustim i da dam sebi prostora da uspavam prvo dete Maksima i tek posle par meseci sam uspeo da se opustim i kao, ok, to je vreme za nas dvojicu, da li trajalo sat vremena, pola sata ili sat i po, i onda sam stvarno počeo da uživam u tome. Hvala ti, Olja, na tome. Jelena, tebi bih volao da pitam, je li okej ako mi kao roditelji priznamo da je roditeljstvo, pored toga što je prelepo, ume da bude jako teško? Pa naravno da je potpuno okej. Mislim, meni je fantastično, sad razmišljam sve vreme koje sve mitove mi imamo, pa je pominjala i Vladana i Olja je pominjala kako imamo mit o idealnoj bebi, kako imamo mit o idealnom roditelju, kako imamo mit o idealnom roditeljstvu. Ja mislim da su zapravo od svih mitova koje ovako postoje, taj mit o roditeljstvu kao jednoj predivnoj, čarobnoj stvari koja tako sama po sebi dođe i teče, da taj mit najduže opstaje. Ja se sećam kad razlika između mene i moje sestre je 10 godina i kada sam ja imala 10, moja sestra imala 20 i porodila se sa svojim prvim detetom i sećam se situacija kada je Zed pozvao telefonom i rekao otišla u porodilište i moje mame koja se pakuje, seda u autobus, ide za drugi grad i ja kažem tati, tata, pa ona ništa neće znati, pa njena beba će umreti, pa ona... Ja sam tada imala 10 godina. Pa ona ne zna ni da je drži, ni da je doji. I sjećam se kad mi je tata rekao, ništa se ne brini, sve to priroda sama udesi, eto ti imaš kuće, pa videla si ona se oštenila, pa dobila kučiće, pa je sve to išlo samo, pa zečica, pa sve to išlo samo i tako će se i Goca snaći i ona će sve to znati sama. I ja sam nekako, vrlo mala sam bila, mama nije bila tu da sa mnom tada o tome priča, jer je bila sa sestrom, ja sam to tatino, sve će to doći na svoje, jako rano usvojila i kada sam ostala trudna, pomislila sam se, ok,
Sve će to doći na svoje. I to me nekako celu trudnoću držalo. I sad razmišljam, kad ostane žena trudna, i ona i partner zamišljaju kako će sve biti lepo i lako i podrazumeva se da će roditeljstvo biti jedna divna stvar. Niko ne očekuje da trudnoća može da bude komplikovana, niko ne očekuje da porođaj može da bude težak, niko ne očekuje da beba može da se rodi sa različitim problemima, niti da majka nakon porođaja može da ima različite probleme. Takođe, porodica ne očekuje da će se dolaskom bebe na svet mnogo toga u porodičnom životu promeniti ne samo na bolje, nego, potpuno smo svesni, ponekada neke stvari i na gore. Šta nam se sve zapravo menja kada dobijemo bebu? Pa prvo menja se uloga koju mi imamo. Znači, više nisam, kako je to lepo Vladana u jednom momentu rekla, izmeštanje sebe iz centra sveta, izmeštanje sebe iz sebe. Ja više nisam samo svoja i ne vodim računa samo o sebi i ne mogu da prekinem stvari onog momenta kada ja želim, zato što je meni nečega dosta. Ja hoću da spavam ili hoću da ustanem i ja rukovodim svojim životom. Sad se više ne pitam samo ja. Pa onda je uloga sa partnerom promenjena. To sad više nije samo moj partner, nego je to sad i nečiji tata. A na kraju krajeva ni ja nisam više samo njegova partnerka, nego sam i nečija mama i mora sa nekim da me deli. Pa se pomeram ja za čitavu jednu generaciju. Znači, moja mama više nije mama, nego je baba, moj tata je deda. I sve te uloge koje se sada multipliciraju i koje se strašno ukrštaju, dovode do promjena na nivou čitave porodice. A onda imamo i bebu koja svojim temperamentom unosi promenu u čitavu porodičnu konstelaciju. I svi na sve utiču i svako na svakoga utiče i svi se odnosi ponovo uspostavljaju i negde je to možda u roditeljstvu i najkompleksnije. To ponovno uspostavljanje porodične dinamike i ravnoteže i traženje nekih uloga. Ko gde pripada, ko ima koju ulogu u toj porodici. Sve to, znači taj negde naš zadatak da se ponovo repozicioniramo kao osobe, sve naše uloge, kao osoba, kao ćerka, kao partnerka, kao prijateljica, kao zaposlena, kao komšinica. Znači sve te uloge ponovo moram, a onda kao za bedu uz sve to ide i nedostatak vremena, jer kada bi ja imala na raspolaganju 48 sati u jednom danu, ja bi verovatno sve svoje uloge stigla nekako da završim, ali sada sam i preumorna, jer ne spavam dovoljno, jer ne mogu sve da postignem. Onda uz taj umor ide i neizvesnost koju ste više puta pomenuli, da li stvari radim kako treba. Nedavno sam pričala sa jednom mojom klijentkinjom koja kaže u Americi se hrana bebi uvodi tek, ne znam, sa godinu dana, nije tačno da je vaše dete ranije krenulo da jede, vi ste to zaboravili, 100% ste prvi godinu dana samo dojili. I onda se ja sećam sebe kada sam uvodila hranu, da li je ok sad ovo, da li ću mu izazvati alergiju, koju količinu sad smem da mu dam, pa onda krenem da mu barim brokoli, pa mi jedna komšinica kaže, ne, tako, moraš da mu staviš i malo pavlake u brokoli, da mu se ne zgadi. A ja kažem, ne, hoću da jede klot, samo malo, onako posunjeno da se navikne na ukuse. Pa se onda pitate, je li to ok ili to nije bilo ok? Pa evo sada moj sin ima 14 godina i nažalost sada ima nekih problema sa kožom, verovatno neki ekcem i ja se i sada posle 14 godina pitam, a da li sam ja negde pogrešila kad je on bio mali? Da sam ja možda neku namirnicu uvela kako ne treba? Iako sam potpuno kognitivno svesna da to, mislim, nema nikakve veze jedno s drugim. Što sve ovo navodim? Zato što vam zapravo sve ovo govori koliko roditeljstvo jeste jedan zahtevan posao. I to nije posao što je kod roditeljstva najbitnije. To nije posao koji je oročen. Ja odem na institut, završim svoje radno vreme, dođem kući, ja se bavim svojim pacijentima i kad sam kod kuće, ali kako da vam kažem, i ne moram da se bavim u nekom momentu, ne moram pišem nalaz, u nekom momentu ne moram da ih testiram. A svojim detetom moram da se bavim 24 sata. Od momenta kad sam ga rodila do momenta dok sam živa, roditeljstvo je naporno, ali roditeljstvo predivno i to je jedina uloga koju niko nikada ne može da vam oduzme. Sve ostalo mogu da vam uzme. Ako mi dozvoliš samo da se nadovežem na tebe, jeste prelepo i sasvim je ok da priznamo da nam je teško ponekad. Dobro, hvala ti puno. Daniela, ja ću te pitati nešto što sa prvim detetom nam je bilo jako teško, a sa drugim detetom mi je žena javila da čim su se doneli na prvo viđenje da je ćerkica počela da sisa.
I ja ću ti pitati nešto o dojenju. Ja sam nekako to zamišljao da je to sasvim prirodna stvar i da tu ništa nije komplikovano. I da će to sve nekako samo od sebe. A u stvari nije bilo baš tako sa prvim detetom. Kakve su naše očekivanja i kakve su tvoje iskustva sa time šta ljudi očekuju, a šta je realnost? I šta je najčešći razlog za odustajanje od dojenja? Hvala, Nikola. U svakom slučaju to je novo iskustvo. Prva beba je prvo iskustvo i bez obzira koje znanje posjeduju majke, idu u školu roditeljstva, tamo mnogo uče, čitaju, preko interneta su dostupne informacije. Kao što je Vladana rekla, dojila je sestra bebu, od nje nešto čuju, nauče, to je veština. Za svaku veštinu je potrebno vreme. Ne može odmah da se savlada. Znači. Kao što su i ranije već pominjali, porođaj može da bude stresan, trudnoća može da bude stresno, znači i sve to u nekom momentu može da se odrazi i na dojenje. Svakako roditelji kada dođu kući sa bebom iz porodilišta, ta prva noć postaje baš kritična i najčešće tada izovu halo bebu i imaju različite pitanje i različite dileme kada je dojenje u pitanju. Znači, ta prva dilema, da li je mama dobro namestila bebu na dojku. Zašto beba neće da vuče, kao što si i ti pomenuo? Šta sad da radi? Iako ima veliko teoretsko znanje, pored tog umora, napetosti, javlja se taj neki strah, anksioznost i ta neka blokada. I mleko jeste tu negde, ali hormon adrenalin je taj koji utiče, blokira to mleko, ono je u dojkama, a ne može da izađe. Zapravo taj refleks otpuštanja mleka je u tim momentima kritičan. I kad nas mame pozovu, prvo ih smirimo, drugo ih opustimo. Onda je tu uvek okolina koja se još više uzbudi kad beba počne da plače, pa gladna je, pa kako ne možeš da je nahraniš. I strah je onaj koji u tim prvim momentima parališe bebu. A onda kako vreme prolazi, kako se adaptira porodica na bebu i beba na svoju novu kuću, tako i to počinje da postaje mnogo lakše. Znači, biti roditelj iziskuje posvećenost od 0 do 24 časa. U 5 sati ustajati, dojiti bebu, to je fizički iscrpljujuće jako. I to rođenje, naročito prve bebe, svakako da je stres i pozitivan stres je stres. I stres će neko da prevaziđe lakše. Nekom će trebati veća podrška, neko će da ga prevaziđe teže, a neko neće nikako uspeti tu stresnu situaciju da prevaziđe i u takvim momentima kada stres ne može da se prevaziđe, dešava se jednostavno da majke često i odustanu od dojenja ako nemaju dobru podršku, prvenstveno podršku u kući, onda i prvenstveno i podršku iz sistema zdravstvene zaštite. Zato je važno da to prvo večer, prve dane uvek mogu da pozovu, da znaju da mogu da pozovu telefon halo bebe, da će ih tamo neko čuti, smiriti, da će im sutradan doći patronažna sestra, da mogu uvek da se posavetuju sa pedijatrom, da je odustajanje jedna opcija, ali kada nešto radite mnogo puta, onda se otvaraju i različite opcije i odustaje se mnogo manje. Te žene koje ne uspeju da prevaziđu krizu, one su se trudile. Dojenje svakako treba da bude prvi izbor, ali čak i kada to nije slučaj da je dojenje izbor, te žene nisu loše majke. Taj osjećaj prosto nije opravdan. Svako razvija neku rutinu sa bebom i pronađe način koji najviše odgovara. Znači, bebi i mami, da li doje ili ne. Istovremeno, osjećaj krivice će se uvek javiti kod odgovornog roditelja, a ne kod lošeg roditelja. To je ono što nekako je važno da kažemo. Spomenula si malo pre da je najvažnija podrška kod kuće i nekako ljudi uvek vezuju da je dojenje vezano čisto majčinska stvar. Ajde da vidimo koliko je to i stvar oca
u toj situaciji i koliko otac može da pomogne kada je u pitanju, ajde da kažem, uspostavljanje dojenja? Kako da ne? Otac je jako važan. Otac je deo porodice i on je važan kako bebi, tako i mami. Da li je to partner, da li je otac, da li je neko ko je tu sa mamom, znači ta podrška neposredna je jako važna, uvek dobronamerna i ako u prvim momentima tata misli da je to jako malo što on može da uradi, to mami, pre svega mami, prvenstveno mnogo znači. Tata uvek treba da osluškuje potrebe mame vezane za dojenje, da joj pruži nežnost, strpljenje. Tata jako dobro poznaje mamu ili partner, znači jako dobro poznaje mamu, zna kako u tim prvim danima kad je ta hormonalna bura i sve prisutno, zna kako, na koji način da je priđe, kako zajedno da porazgovaraju, zajedno da utvrde, definišu taj problem, lociraju ga pa će ga onda nekako rešavati. Kad se mama probudi u toku noći, ona to i bebu i tata sad mislim, šta da se ja probudim? I mami će jako puno značiti da je poljubi, da pomazi bebu, da joj donese čašu vode. Jednostavno, on je tu njena emotivna podrška, tu je uz nju, tu je uz bebu. Nekad će tata prepoznati da je mama jako iscrpljena, pa će morati da se ubeđuje s njom, da se malo odmori, da može on da uzme bebu, da može beba da podrigne na njegovom ramenu, da može nekad da je nahrani sa izmazanim mlekom, da ona odspava malo duže. Znači, tata je jako važan. U prvim nedeljama tata kaže pa ovo je sve lepo, uzbudljivo, ali ja tu ne pomažem mnogo. Sve to je, čini mi se, malo. Kako mogu još više? Prvo treba da tata zna da je mami potrebno vreme da se poveže sa svojom bebom u tim prvim nedeljama. Kad se mama i beba lepo povežu, onda će doći vreme za tatu. To si ti, Nikola, već rekao da je tvoje vreme došlo kasnije. Ali svakako očevi treba da miluju, da nose bebe, da pričaju. To će mnogo značiti mami i samim tim ona će steći određenu sigurnost, opustit će se i bit će manje pod stresom. Druga stvar koju čini mi se Jelena pomenula, to je taj partnerski odnos koji se svakako menja. Tata se ponekad osjeća da je emotivno odsečen, jer mama i beba su stalno u bliskom fizičkom kontaktu jednostavno. Majčinstvo i dojenje mogu samim tim da naruše intimu, seksualni život, partnerski život, znači roditelja. To prosto može da utiče i pozitivno i negativno. Koliko partnerima prija intimnost tokom perioda dojenja i to poboljšava njihov seksualni život, to treba da koriste u potpunosti, ali postoji partneri koji prosto njihove želje se sukobljavaju, nisu iste. I u tim momentima važno je da se o tome razgovara, da se shvati, da se izdvoji nekih sat i po vremena, da partneri budu sami, intimni, da se shvati da je ta bliskost, osjećaj pripadnosti jako važna. Mama se ponekad ne osjeća privlačno, ona se ugojila, ima strije, miris mleka je svuda na svakom modernom predmetu. Jako je važno da tata diže njeno samopouzdanje, da joj deli komplimente na račun njenog izgleda i njihovog prosto odnosa. Ona će tako vraćati svoje samopouzdanje i to će mnogo značiti. A ono što je iznad svega važno, da su roditelji tim, da se fokusiraju na male stvari, dobre stvari što im se događaju tokom dana, da su nežni prema sebi, da sve što je dobro prosto to negde fokusiraju, a ono što je loše ili manje loše, to se i zaboravlja. To je, evo i Vladana sad smešno ispričala. Neke dobre stvari se pamte i prepričavaju, a manje dobre stvari
tu su negde, ali dodate neka doza duhovitosti i nisu više tako loše kao što su bile u tim momentima. Kao što je idejni tvorac ovog telefonskog savjetovališta Anđa Kotević davno rekla, vi ste samo roditelji, niste mađioničari. To je tačno. Istina i nije loše s vremena na vreme, čak i ako nismo mađioničari da izvedemo neki trik. Ja ću kratko samo na tu temu, pošto smo sa prvim detetom stvarno imali onako, da kažem, izazova da oko dojenja. Ja sam nekako bio zadužen da dete držim u najčudnijem mogućem položaju, ne bi li se Maksim nakačio na dojku, i u tom situacijama sam se samo trudio da budem što duhovitiji, ne bi li svoju suprugu Vesnu opustio što više. Hvala ti, Danijela. Inga, tebe bih voleo da pitam kao neko ko je direktno tu, da kažem, u Halo Baby, ima najviše iskustva sa time. Šta je razlog najčešćeg poziva Halo Bebe? Zbog čega roditelji najviše zovu Halo Bebu? Pretpostavljam da je to u slučaju kad se dete razboli. I kako, ovo je stvar koja mene jako zanima, koja mene iskreno ti kažem jako mučila, kako roditelji reaguju na to kad se dete razboli? Da, to su svakako teške situacije. Znači, u svakom slučaju, kad smo mi osnovani, razmišljali smo da se fokusiramo na neka zdrava stanja. Nismo baš toliko razmišljali o nezi bolesnog deteta, da će to biti neko pitanje koje će nam roditelji često postavljati. Najčešće pitanje pre 20 godina je bilo dojenje i uglavnom najveći broj pitanja je bio vezan za poteškoće vezane za dojenje. Međutim, kako je vreme prolazilo, broj pitanja vezan za negu bolesnog deteta se sve više povećavao. Tako da mi od 140.000 pitanja godišnje, više od 50% imamo vezano za negu bolesnog deteta. Naravno, ne govorimo sad o nekim ozbiljnim oboljenjima, bilo akutnim, bilo hroničnim, već ono što je uobičajeno, nešto sa čim se svaki roditelj tu i tamo sretne. Mislim da nema deteta koje se baš nikad nije razbolelo. Kada govorimo o bolestima, mislimo tu na razna stanja, zapušen nos, izvete kiše, kašlje, možda dobije varičelu. Sve su to problemi za roditelje, ali najčešće pitanje je vezano za povišenu telesnu temperaturu. Dakle, roditelje tu brine kako dati lek, kako spustiti temperaturu. Svakako to izaziva uvek brigu, strepnju, strah roditelja, nekada do panike. Znači, najčešće mame opisuju kako se osjećaju i one kažu: oduzela sam se, odsekle su mi se noge, mozak mi je blokirao, ne znam šta da radim. A nekada do te mere da konfuzno iznose, opisuju stanje deteta, nikako ne mogu lepo da opišu šta se to stvarno dešava. Možda bih tu izdvojila febrilne konvulzije, kada to je zaista nešto što je izuzetno stresno i za roditelje, a i za nas, sa druge strane, slušalice. Jer i mi se brinemo za decu i mi želimo da pomognemo. Onda u tom trenutku, tokom cijelog razgovora, ostanemo uz roditelje, da ih utešimo, da ih smirimo, da spustimo nekako tenziju, da bi roditelj mogao da odreaguje, da pruži pravu pomoć deteta i sačekamo da se situacija smiri. Ne prekidamo vezu, znači budemo sve vreme uz roditelje. Nekako je predubeđenje da ako je neko zdravstveni radnik, evo Olja je malo prepričala o tome, da on kao roditelj se snalazi savršeno, za njega nema problema. Njegovo dete kad se razboli, on sve zna, to nema zašto da brine. Međutim, to uopšte nije tako i nama se roditelji često javaju, zdravstveni radnici, koji kažu: ja sam lekar, ja sam sestra. Evo, nedavno smo imali jedan poziv od mame koja je diplomirani farmaceuta. Pitanje je bilo baš u vezi leka. Ali ona kaže: ja znam da bi ja to trebala da znam, ali ja sad ništa ne znam. Kad je moje dete u pitanju, ja ništa ne znam. Tako da mislim da je važno da im budemo podrška. Svakako da ih prvo saslušamo, utešimo, smirimo. Nekad su problemi sasvim jednostavni, ali roditelji se boje bez obzira, zato što beba je mala, ne ume da kaže šta joj je, ne ume da opiše i onda su nekad u strahu velike oči. Jesi zadovoljan odgovorom, Nikola? Nikola se blokirao. Nikola se ukočio, zaledio se Nikola, da. Jel sam proradio? Da, si proradio se.
Ja se previše mrdam. Internet nije baš stabilan, ali pregurat ću. Samo da potvrdim tvoju priču, ne znam koliko ste me čuli, moja supruga je lekar i isto tražimo pomoć kada je Maksim bolestan, da li je sada Lenka dobila dovoljno grama, napredovala i iskustva ljudi koji rade svakodnevno sa decom su neprocenjiva, bez obzira na koju god diplomu da imamo, tako da potkrepim tvoju teoriju. Reci mi samo jednu stvar, da li postoji neki čarobni štapić i neka mogućnost da se mi roditelji za eventualno razboljevanje svoje dece pripremimo naprijed? Pa ne znam šta da kažem, zaista je to teško. Mislim, postoje neke male stvarčice koje stvarno roditelji mogu da urade, ali da se baš pripremimo ne možemo. Znači, roditelji uče o mnogo čemu, i o ishrani, i o higijeni, znači, o vaspitanju posebno čitaju, o psihomotornom razvoju posebno, ali ne verujem da bi neko vrlo rado seo i sad pročitao šta treba da radim kad se moje dete razboli. To jednostavno nije tema koju bi iko prihvatio da baš čita i proučava. Ali nije loše imati toplomer u kući. Zašto to kažem? Često se javljaju roditelji i kažu moje dete ima temperaturu, a nema toplomera. Nema sirup za sniženje temperature. Znači, neka mala priručna apoteka, toplomer, uvek znati kada nam radi lekar, gde je ta zdravstvena ustanova, kako doći do te zdravstvene ustanove, šta subotom, šta nedeljom, šta noću. Znači, možda neku malu prvu pomoć kako pomoći u određenoj situaciji. Ono što mislim da je važno, uvek baš imati broj telefona, ako baš to ništa nemam u kući, koga ću ja da pozovem, kome ću da se obratim. Mislim, stvarno je strašno kad roditelji ostanu sami kući. Znamo da mame su najčešće te koje otvaraju bolovanje i neguju decu kad su deca bolesna, pa je tata na poslu. One su same, ne znaju kome da se obrate. U velikim gradovima možda ni ti komšijski odnosi nisu takvi da možeš da pozvoniš komšinici na vrata i da tražiš pomozi mi, sama sam, ne mogu da se snađem. Tako da mislim da sistemi podrške u zdravstvu i van zdravstva su veoma važni za roditelje, pa se i mi trudimo da pomognemo i to mislim da je najveća naša možda i prednost što smo 24 sata dostupni i što roditelji znaju da tu mogu da dobiju stručan savet. Što ne znači da mi uvek znamo odgovor. Nisu ni sva pitanja za nas. U savjetovalištu rade medicinske sestre. Sve ono što prevazilazi naše kompetencije, mi uputimo roditelje gde mogu da dobiju blagovremeno drugi savet, stručan savet od lekara, nekada je to pitanje za psihologa, nešto je za logopeda. Znači, mi povežemo ako treba ili uputimo na onoga ko zna odgovor. U svakom slučaju, da kažem, u 95% slučajeva dobit će pomoć od Halo Bebe i ja to mogu da potvrdim iz prve ruke. Marice, ti kao doktor pedijatar, mi se ne poznajemo lično, ali sam čuo da kod tebe u ordinaciju deca vrlo rado ulaze. Nije ono da kao, bolesna su, kenjka, pa sad još idu kod lekara i plaču. Čuo sam da kod tebe vlada jako dobra atmosfera kada su klinci u pitanju. Htio bih s tobom da porazgovaram ko može da nam pruži podršku i pomoć i kad se dete razboli i kako da znamo mi šta je najbolje za naše dete u toj situaciji. Prvo, ovde sam ja stručnjak sa nekim dugogodišnjim iskustvom, a i roditelj, pa je to iskustvo poprilično i za mene. I mislim da se ja danas drugačije ponašam recimo nego što sam se ponašala pre 40 godina kad sam počinjala da radim. Ali ipak bih rekla da verovatno ćete se složiti da u našoj sredini, bez obzira i na aktualnu situaciju, roditelji za svoje dete mogu da dobiju u datoj sredini potrebnu zdravstvenu zaštitu i pomoć. Možda ona nije baš uvek pravovremena, priznaje možda nije ujednačena, nekad se možda kasni sa vakcinacijom ili se odstupanje u razvoju malo kasnije otkriju ili se ne otkrije baš bolest na početku, ali prosto to je boljka svih društava, ne samo našeg. Ono što je važno, u našoj sredini ipak roditelj ima mogućnost da izabere pedijatra za svoje dete, odnosno stručnjaka sa kojim će vremenom razviti međusobno poverenje, razumevanje, poštovanje, čak i do prijateljskog odnosa,
sa kojim će podeliti brigu oko zdravlja deteta. Znači, kod pedijatra može da ide i kad je dete zdravo, da prati da zajednički prate razvoj deteta, da se dete vakciniše, da čuje određenu preporuku, savet, ali i kad je bolesno. Naravno, u nekim domovima zdravlja postoji mogućnost da roditelj ostvari i telefonsku komunikaciju sa izabranim pedijatrom. Ako roditelj nije zadovoljan odnosom koji je razvio, on može da promeni pedijatra na nivou filijale, odnosno na nivou grada Beograda. Kada roditelj traži pregled bolesnog deteta, a izabrani pedijatar nije ta dežurni, naravno javit će se dežurnom pedijatru u domu zdravlja. Znači, preko dana naš roditelj ima mogućnost da dođe u kontakt sa pedijatrom i da dobije od njega potrebnu uslugu. Noću to su dežurne ove ključne institucije, Institut za majku i dete i Univerzitetska dečja klinika, i to su one dežurne na smenu, a postoje i bolnice koje rade 24 sata, to je ova bolnica na Zvezdari, dr. Olga Popović-Dedijer, Zemunska bolnica i ova bolnica za plućne bolesti i tuberkulozu na Dragiše Mišović na Dedinju. Moram priznati, ja pamtim i ono vreme kada su noću radili uglavnom u hitnoj pomoći, nisu bilo ovakva dežurstva bolnica i da je bilo mnogo teže. A kada se prešlo na ovaj rad, naravno ovim tercijarnim institucijama je mnogo teže, ali ipak roditeljima lakše. Oni imaju sigurnost da mogu i noću dobiti određenu pomoć. Naravno, tu su i privatne institucije koje u onim situacijama kada roditelj možda nije dobio dovoljno informacija od pedijatra ili možda stanje deteta ne ide očekivanim tokom, pa onda roditelj želi da čuje još neko mišljenje, tu postoje i te privatne zdravstvene ustanove. Ja ipak i opet bih naglasila da je stvarno naša sreća što u društvu imamo upravo Halo bebu, čiji stručnjaci su u svakom trenutku spremni da i danju i noću saslušaju roditelja, da ga uteše, da ga uhrabre, da mu prosto daju smernice i preporuke za dalje ponašanje, jer ne može svaki roditelj u sred noći da obezbedi prevoz do dežurne zdravstvene ustanove, a možda može neki savet samo da mu u datom trenutku zlata vredi. Naravno, ne može ni svaki roditelj da ode i do privatnika, većina roditelja ima mogućnost da ode na internet i sad jako je važno da na internetu nađe pouzdane informacije. Znači, mogu se čuti razne informacije koje su dosta netačne, koje nisu zasnovane na naučnim istraživanjima i ja bi onda usmerila pažnju više na sajtove sa dobrom reputacijom, a to su sajtovi univerzitetskih centara i stručnih udruženja. Meni je samo žao što u našoj sredini, odnosno na srpskom jeziku, nema toga više, ali već se javlja. Recimo, na sajtu Univerzitetske dečje klinike vi možete naći medicinske savete i praktične savete gde su izloženi razni korisni tekstovi koji se odnose na razne zdravstvene probleme i stanja, a koji su potpisani od strane stručnjaka dečje klinike. Naravno, tu bi spomenuo i UNICEF, gde mogu jako korisni podaci da se nađu i informacije druge vrste mogu da se nađu recimo i na sajtu Gradskog zavoda za javno zdravlje, Instituta Milan Jovanović Batut. Tu su i razni vodiči kojima roditelji mogu da pristupe i naravno mediji koji se bore za svoj medijski prostor i gledanost. Moram priznati da ima vrlo kvalitetnih emisija, ali u toj potrebi da se bude drugačije, interesantnije, mislim da polako počinje da se gubi odgovornost za iznetu, odnosno izgovorenu reč i da se prenosi informacije koje će više da intrigiraju slušaoce svojom različitošću, zainteresovaće ih, zabaviti, nekad delovati bajkovito, nego što su stvarno zasnovane na naučnim
dokazima. Zato mi je važno da te informacije koje se dobiju preko medija ipak se na neki način sa nekim stručnjakom od poverenja isproveravaju. I ovde bi još spomenula za roditelje koji imaju decu sa hroničnim zdravstvenim problemima, da je vrlo važno da se nekako uključe u ova udruženja roditelja, što kod nas postoji, recimo Udruženje za borbu protiv dijabeta, Plavi krug ili Savez Udruženja Srbije za pomoć osobama sa autizmom ili Udruženje roditelja. Zašto je to važno? Zato što se u tim udruženjima dobiju vrlo korisni saveti, pre svega upoznavanje sa pravnom regulativom, socijalnim pogodnostima. Onda imate pristup osobi koja ima slično probleme, neko rešenje u rešavanju problema koji vi imate, možda već možete da dobijete od neke osobe koja će sigurno vaš problem bolje razumeti. Naravno, u tim udruženjima rade i stručnjaci. Ja bih napomenula da ja s vremena na vreme se prisetim jedne rečenice koju je rekao jedan naš samokritični kolega. On kaže: Bože, odavno nisam bio bolestan, pa sam nešto slabije počeo da razumem pacijente. Hoću da kažem koliko je važno da čovek ima i neko lično iskustvo, da uđe u te cipele koliko može da bi mogao da razume i da pomogne pacijentima. Hvala ti, Marice. Ja ću jednu stvar, rešenje, s obzirom da je supruga lekar je, mi smo našli fantastičnu pedijatru, odnosno pedijatricu, i iskreno ti kažem, samo njene savete slušam, jer uvek je u pitanju, dovodim u pitanje koji je izvor informacija, tako da verujem da čak na bilo koju informaciju da nađem, uvek bih pitao pedijatra za mišljenje ili osobu koja stvarno radi, koji ćemo tu predobiti dobar savet. Ja bar tako verujem. Hvala ti. Jovane? Dobro večer, još jednom. Samo da vidim, nisam se zakočio, nisam. Ne, odlično se krećete. Dobro. Ćao Jovane, ćao Ana i jedan veliki poljubac za curicu između vas. Tebe bih hteo, Jovane, da pitam, pored toga što obojice imamo plavu košulju i izgledamo kao Lumberjackovi, doduše ti sa malo boljom linijom od mene, šta je to što je tebi bilo najveći izazov kada si dobio ćerkicu? Šta je ono sa čim, da kažem, si se najteže izborio, verujem da ti danas predstavlja zadovoljstvo, i šta je ono što je tebe najviše mučilo kao roditelja, recimo u prvoj godini odrastanja? Da, zanimljivo pitanje. Pa kao i svaki roditelj, ja, odnosno i mi smo se pripremali za ovo roditeljstvo, što na nekim manjim radionicama ili čitali. Ali to je jedna teorija, u praksi je to sve malo drugačije, intenzivnije, da ne kažem teže. Mislim, to sam shvatio još prvog trenutka kada sam vozio Filipu iz porodilišta kući, koja je plakala sve vreme usput i tad mi je već bilo jasno šta me očekuje, sa čime se susrećem, šta će imati u životu. Ako mogu da se izrazim, dobili smo roditeljski jackpot, dete koje voli da plače, dete koje malo spava, koje ja mislim da ima i nizak prag bola. Teško se uspavlja, a lako se budi. Znači sve ono što smo mogli da nam oteže, mi smo dobili u tom nekom svetlu. A nekako smo sami u celoj toj roditeljskoj pritom u drugim gradovima i znali smo da možemo samo jedni na druge da se oslonimo. Ono što majka ne uradi, ja ću uraditi i obrnuto. Ne postoji treća osoba, a iskustvo nam je vrlo malo bilo, tako da smo se odlučili da ne uzimamo sad savete od svih, nego smo rešili da slušamo savete patronažne sestre koje je dolazilo i jednostavno da zovemo halo bebu i da dobijemo odgovore. Jer smo krenuli familiju da zovemo 4, 5 i više odgovora, što bi nas možda i dodatno zbunilo.
što se tiče našeg odnosa, shvatili smo u početku da je vrlo bitno da budemo podrška jedan drugom, jer je taj period bio jako težak i intenzivan za nas. Sada je sve jednostavnije i lakše. Naprimjer, ja sam sutra dan išao na posao, Ana je ostala sa bebom, sa Filipom. Ništa nisam ja trebao da budem odmorniji nego Ana da bi izdržala taj dan. Tako da mi je bilo neshvatljivo, a ima takvih parova da, na primjer, muškarac spava u drugoj sobi, a majka spava, da će njima teži dan biti sutra. Mislim da to nije tako jednostavno i da to ne rade očevi. Smo deo odgovornosti, jer i majka treba da se naspava i majka treba sutra dan da funkcioniše sa detetom. Naprimjer, te neprespavane noći, buđenje na svakih sat, 2, možda 3, to nikad ne bi uradio ni zbog jednog posla, naprimjer. Ali za Filipom to nije teško, tako da to ne može nikako da se uporedi i ni sa čim na svetu. Jednostavno, koliko god da je težak, to je jedan divan osjećaj koji ne može ništa da zameni. Najlepše zaposlenje na svetu. Najlepše zaposlenje, da, i najlepša zarada. Naprimjer, supruga neke stvari mnogo lakše radila i bolje. Neke stvari sam ja radio bolje, tu smo se dopunjavali nekako. Meni ponekad bilo teže, supruga je malo veći paničar od mene i onda ja moram i bebu da ishendlujem i nju. Ali, hvala Bogu, to nije bilo tako često ili brzo prođe, hajde tako da kažem, požar brzo ugasimo. Tako da mislim da je i ona meni bila velika podrška i ja njoj bio velika podrška i tu smo izgurali i zadovoljili smo kako je sve to ispalo na kraju. Dobro. Ja ti moram otkriti, ja sam majstor kod sebe u kući za pranje guza, tako da to radim najbrže na svetu. Možda se stop pit stop, ali neke stvari ipak moraju da mame urede, to ne možemo mi muškarci da nadomestimo. Verujte, ja ću brže da promenim pelenu od supruge, ali supruga će da seče nokte na nogama i prstima. Ja to ne mogu da radim. Ista situacija je kod mene u kući. Ista. Dobro. Ana, da li si ti tu? Teo sam tebe nešto da pitam. Zatvorilo nam se dete u kupatilo, pa... Dobro, okej. Nek tata preuzme kontrolu. Jovan je pričao i čini mi se da Jovan i ja imamo, kako bih rekao, imali smo iste izazove u prvim godinama našeg roditeljstva. A ja sam tebe da pitam, kako si provela prvu noć u porodilištu i šta je ono što te sačekalo kada ste doveli Filipu u stan? Pa dobro, čuli smo suprugovu verziju, sad ja mogu da kažem pravu verziju tog perioda. Šala, pa prva noć pa protekla je, svi znamo, suprug i prijatelji su to proslavili. Mi smo u porodilištu to proslavili na malo drugačiji način, ali iskreno do sada nisam razmišljala o tome, ali sada mi se sve vraća. To je bio baš onako težak period, pomešana osjećanja, zaista bukvalno ne spavanje, nisam spavala 2 dana sigurno, neznanje šta tada da radimo, umor veliki, bolovi veliki posle porođaja i sve se to nadovezalo, ali smo nekako, ja sam bar nekako verovatno uspela da prebrodim to uz, mislim da su i hormoni tu pomogli, adrenalin i velika snaga, da se nekako izgura taj period, jer ja nisam znala šta radim, pošto mi je bila prva trudnoća i svi su nekako mislili da znamo, ali ja zaista nisam znala sa čim se susrećem. Nisam znala kako da uzmem dete, kako da stavim u krevetac, kako se povija beba, kad ona spava, da li me vidi. Znači ja zaista ništa nisam znala, tako da i kad ona zaspi, ja nisam mogla da zaspim. I to se nekako nadovezivalo i velika pomoć su mi tada bile cimerke koje nikad u životu posle toga nisam vidjela, a velika bliskost se napravila u tom kratkom periodu i nastavlja se uz, da kažem,
sve te novitete koje smo dobili, kreće dojenje. Po meni je to bilo gore od cijele trudnoće i od porođaja, zato što je, mislim, sam početak, mislim na konekciju, posle sve to išlo lagano, ali prvih mesec dana, mislim da i Halo beba zna koliko sam ih zvala, to je baš bilo teško uspostaviti, nije baš tako lagano. I zaista sam to prenela sve, eto da se sad prebacim na taj prelazak u stan, gde smo svi srećni, Jovan me čeka, svi smo zadovoljni, srećni, ali izgubljeni, jer nastavljamo da radimo, ne znamo šta radimo. Da je taj period bih okarakterisala po meni kao nemogućnost, nisam mogla da procenim koja su moje osjećanja i šta uopšte ja osjećam u tom trenutku, nisam znala da li sam srećna, tužna, umorna, zaista ne znam. To je nekako trajalo duže taj period, ali nisam ne znala ni kako je beba, da li ona, nisam znala, eto, prosto kako se osjeća i kreće, naravno, divan period, jer prosto saznajem da sam mama, a onda posle zaboravim. I u tom periodu zaista, pored patronaže sestre i Halo bebe, velika pomoć mi je bio Jovan, jer smo nekako, prolazila sam kroz razne periode promjene raspoloženja, tu je on uskakao, ne mislim samo u periodu da mi pomogne fizički, jer je zaista išao i u nabavku i sve te kućne poslove i pomagao nam je za sve, nego mislim u tom psihičkom pogledu da je bio prisutan, zaista bio aktivni učesnik u odgajanju deteta i on je nekako prioritete promenio. Prosto smo zajedno sve radili što nas je umaralo, ali smo pored kupanja deteta i sve i povijanje, sve smo to radili zajedno, tako da je sve to, ali naravno bilo i nesuglasice. Mogu da navedem par primera što je nekako dovodilo do frustracije žena, sve su to normalne stvari koje se posle zaborave, mislim da me sad ne sluša. Sad sam da li bi to pričaš? Pa ne znam, možda na primjer kad je bila prva temperatura, što on kaže panični moment, ja mislim da nisam blokirala, ali prosto se uplašim i nekako žene više pokazuju svoje emocije, osjećanja, a muškarci nekako sve nekako rade, jer to tako treba se ispuniti zadatak i nema vremena, nema prostora za emocije i onda tu je nekako bilo osuđivanje. Usredsredi se tad na dete, što i jesam radila, samo uz malo drugačije, možda isto moment dojenja, da, i kada dete se podoji i kad jede i nastavi dete da plače, uvek je bilo preusmeravanje, evo, dete ponovo mora da doji, to je ženu... Iako nije glavno, kao da je to bio jedini način da smiri dete. Šta kažete? Rekao, sigurno mu se sisa, nema šta drugo da je... Pa da, nekako kao da nije bilo drugačiji moment da se smiri ili... To je duže trajao taj period. Ili prvi pad deteta, gde ja nisam zaista spavala i zaista slučajno na trenutak sam zatvorila oči, dete je palo i onda dolazi Jovan. Pa sam ti rekao da ću sad doći. Mislim, to su sve bile male, slatke stvari. Ili moment kad se vraća s posla, naravno, ja ne znam koja žena nije prošla kroz to da ceo dan je u kući, to je veoma dug dan i kad to nekad suprug dođe, 5 dana mi ga dočekujemo srećno, radosno, grlimo se 6. dan, samo preusmerimo dete na njega, tako da to su malo realne stvari. Da, drago mi je da pričamo otvoreno o tome, koliko sam ja shvatio, postoje dve vrste roditelja, oni koji priznaju da je teško, da uvek bude komplikovano, da ne znamo najbolje da se snađemo, da sve preispitujemo i postoje ova druga vrsta koja ne govori istinu. Pa da. Ok, hvala ti puno. Jedan veliki poljubac za tu devojku i za tebe. Volao bih da se vratim na Vladanu i da te pitam ono što mene sad najviše zanima, s obzirom da mi je stigla ćerkica, da mi je to drugo dete, šta sa dolaskom drugog deteta i šta iskreno da očekujemo od toga? Što kažu drugo dete, šta vam bi, jel? Nemojte. A kažu i treće se odgaja samo. A treće samo raste, da. Da. Pa
mi smo sa prvim detetom, isto koji vi sigurno skinuli tu sjajnu glazuru, videli smo da nije to baš tako i da postoje i neki teški trenuci i da nema šta više da maštamo, znamo šta nas čeka. Suprug i ja smo, mislim, potičemo iz višečlane porodice i dobro znamo ko je to blago imati starijeg brata ili stariju sestru i hteli smo da naše dete ima brata ili sestru i to je, moram priznati, nama bio osnovni motiv za drugo dete. Prosto smo hteli da ona ima brata ili sestru, da ne bude jedinica. Sada, to je bila naša odluka i mi smo nju stavili pre taj svršen čin. Znači, mi smo donali odluku u njeno ime. Ona se baš nešto nije slagala s tim, meni je jako mala razlika između dece, znači godinu i po dana, i sad smo mi imali situaciju u kući gde smo se nosili sa njenim reakcijama. Ona je bila jako ljuta, pa je bila strašno povređena i mi smo njoj dopuštali negde da ona ta svoja osjećanja iskaže. Bili smo tog stava i muž i ja, svako ima pravo da kaže šta misli bez obzira koliko ima meseci, odnosno godina, i to je bio jedan jako težak period za mene. Jer ja sam sad s jedne strane imala novorođeno dete sa svim njegovim potrebama i željom da budem sa njim i da ispunim sve ono što njemu treba, a s druge strane imala sam starije dete koje je istinski patilo. I to je meni bila jedina moja emocija, želja je bila da se ja dupliram i ja to nisam znala kako da uradim. Ja sam mnogo patila zašto ne mogu da se kloniram i da ja to sve uspem i bilo mi nekad vrlo teško da sve to ispunim i plakala sam i bila sam potpuno zbunjena i nisam znala kako ću sad sve to da postignem, ali nekako sve to dođe na svoje i svaki dan donese neko olakšanje, donese nešto završimo, nešto smo prešli, nešto smo preboleli. Ja sam često provodila dane tako što sa detetom ovim mlađim u ruci, sa bebom i gledam Emu kako se igra. Ona nije htjela mene da uključi prvu igru, bila je strašno ljuta, ali ja sam bila tu, prosto njoj kao evo ja sam tu, pa ti sad se igraj, jednom ćeš me primetiti, vratit ćeš mi se jednom. Eto, i tako da smo i to prošli. Naravno, oni su sada potpuno združena deca, udruženi protiv nas. Mislim, oni, pošto je mala razlika, ona se ne seća perioda života pre njega i onda su oni jedan tim koji prilično dobro funkcioniše, naročito kad treba nešto se napravi, loše pogotovo, pošto je ona vrlo brzo shvatila da je on njen obožavatelj. Znači sve što ona uradi idealno. Znate kako se bebe onako smeju očima, tako i on isto kad nju vidi, on prosto padne u nesvest i tako je padao. Ona je tu shvatila da ona od njega može imati koristi, prvo što se on njoj stvarno uvek raduje, a drugo što je sve sluša. I onda su se oni tu povezali i stvarno se mnogo vole. Sada i tu smo možda negde i najponosniji mužija što su oni i dan danas, iako imaju 10 i 9 godina, u bilo kojoj situaciji da se njih dvoje nađu, oni nesvesno jedno drugo hvataju za ruku. Bez obzira ako je neka situacija koja njima nije poznata, oni se negde tu nesvesno uhvate za ruku i drže se kao onako imaju tu sigurnost. Tako da i drugo dete donelo neke nove emocije, pored ovih koje smo preživali s prvim. Sve je isto, a opet je sve različito. To je bilo jedno uzburkano more. Suprug i ja smo nekad uspešno, nekad manje uspešno tu plivali, ali smo isplivali. Da očekujem u stvari da se u najskorijem trenutku Lenka i Maksim udruže protiv mene i Vesne. Da. Sad, znate kako, sa jednim detetom imate dvoje roditelja i jedno dete i tu sada vi ste u većini i nekako ste tim i tu zajedno donosite odluke i vi se tu negde poklopite. Ja sam slušala Jovana i Janu i kod mene, na primjer, bilo suprotno. Ja sam bila ta ko nije paničan. Moj muž je izuzetan paničar, to zna Inga. Znači, to je čovek koji je, ja sam spasila mnoge ustanove njegovog prisustva, što sam ga smirio. On je za sve hteo da ide kod lekara, njemu je sve bio problem, sve je bilo katastrofa. Znači, mi smo, recimo, naši pregledi kod pedijatra su se uglavnom završavali time što pedijatra njega teši kada kaže nešto za bebu, što nije ništa strašno, realno, tipa trebamo proveriti krvnu sliku i onda on na kraju završi tako što pedijatar njega teši, ne brinite gospodine, to je sve normalno i tako prosto takav je. Ja sam ta koja smiruje, a on je taj koji je bio, jao, nešto će se dogoditi, uvijek je očekivao tako nešto strašno da se dogodi i da sve to, tako da i tu smo dobar tim, možda drugačije uloge, ali nekako smo... Da stanem u odbranu, ti si ipak stručno lice, da stanem u odbranu muškarac. Okay. Da. Dobro, nadam se da tvoj suprug nije gledao ovo, kako se zove, ovaj panel i da ne sluša iz druge sobe. Olivera, ne, ja nisam. Ok, hvala ti. Olivera, koji su to podržavajući i otežavajući faktori
da bismo uspostavili siguran odnos i povezivanje roditelji i dete? Evo, već smo mnogo toga rekli, jel? Svako od nas je po nešto pomenuo. Jedna od tih prvih stvari jeste informisanost. Znači, ja podlačim da je svakako važno, ono sam se našla na početku da sam ja 2 godine pre, nekom treba više, nekom manje, učila, čitala, ali informisanost, škole roditeljstva, čitanje nekih legitimnih, da kažemo, sajtova, ne sad bilo kakvih blogova i foruma, protiv toga sam svakako informisanost i uvežbavanje. A onda ako ste nešto se informisali, a nešto i uvežbavali do dolaska bebe na svet, svakako ćete veštinu tu bolju imati kada dođe to malo biće koje se ovako mrda, jeli? To je svako naše prvo, tako izgleda se više mrda nego bilo koje drugo dete koje smo gledali u naručju drugog nekog. Znači, ta je prva stvar važna. Drugo, važno je strašno da li imamo, evo, ova moja beba ulazi ovdje, beba sedi ovdje. Izvinjavam se, jel? Znači, 24 sata, to smo rekli, čak i kad poraste veliki. Važno je da imamo realno očekivanja od nas samih i od partnera. To je pomenula Vladana, neko kako je suprug, kako je ona, ali ono što je važno jeste mi znamo ko može da u toj datoj situaciji se snađe. Naprimjer, ovo što se pominjali perač guze, neko je manipulativni tip, a neko više zna da priča. Ja sam se posavetovala sa jednim, drugim, trećim pedijatrom, našla srednju vrednost, znala sam sve o svemu kako treba, ali on je to divno sprovodio. Kad treba izduvati nosić, ko da povuče, da će te slince da povuče više ili manje, ko će da ih proguta, ko neće, ko će da obriše guzu, kako ćemo se presvučemo. Znači, jako je važno da smo kao tim i da prosto na tome, to su podržavajući faktori koje pomažu u tome da se dete osjeća sigurno i da su roditelji nekakav tim. Ono što je važno, opet, to sam i ranije pomenula, da dete nekako ima i svoje ja, neko koje od temperamenta, to smo videli u nekoliko primjera, zavisi u stvari kako ćemo se snaći u toj roditeljskoj ulozi. Naprimjer, ako je sličniji temperament između majke i deteta, onda se lakše snalaze, a ako su mnogo različiti, onda to malo ide teže, ali onda tu pripomaže tata oko toga. Onda druga, još treća ili četvrta stvar o kojoj smo napomenuli, o kojoj će možda Jelena pričati, jeste da pristupimo situacijama sa kojima se suočavamo, ne kao da su to problemi, to su izazovi. Nije sve baš problem, znači nije problem ako neće da povuče prvi, ne znam, nedelju dana, neke bebe treba i mesec dana da uspostave proces iscanja. Znači, kad znamo tu informisanost, uopšte se nećemo, kad znamo tu informaciju, nećemo se mi usplahiriti, bit ćemo strpljivi, smireni, zato što znamo da će taj period doći. Zatim, dobra iskustva sa sopstvenim roditeljima. To je jako važno i da imamo subjektivni osjećaj zadovoljstva našim ličnim, da kažemo, razvojem porodičnim sa našom ovom porodicom koju formiramo, da budemo zadovoljni time kako nas partner tretira, da se pokušavamo da se povežemo s bebom na različite načine i da osluškujemo. To je u stvari najvažnija stvar. Tako da bi ja, na primjer, sve suprotno od ovoga su otežavajući faktori. Od ovog što sam nazvala, opomenula, pa suprotno, također, na primjer, neželjena trudnoća, nerealna očekivanja, ideja da sve zavisi od mene, da sam ja kontrolor svega, da ako ja ne uradim sve 100%, ništa se neće, desit će se nešto katastrofa, ta negativna očekivanja, zatim da zapravo ako smo imali loše iskustvo sa našom porodicom i ako postoje, napomena je bila, negdje ako postoje neki problemi sa bebom, da su onda to već otežavajući faktori za povezivanje, mogu biti, ali ne apsolutno. I ono što bih ja, na primjer, zaokružila nešto kao neke 4 poruke jeste da osluškujemo sebe i dete, da se ponašamo kao u onoj metafori u avionu. Prvo moramo da sredimo sebe, da se smirimo, da budemo u situaciji toj smireni, da bismo mogli da smirimo, podojimo dete, presvučemo dete, pomognemo detetu, prigrlimo ga. To je jedno, onda budemo nežni prema sebi, prema partneru i detetu, prvenstveno prema sebi, da znamo svoje granice, da znamo šta možemo, šta ne možemo i ko će nam u tome pomoći. I da svoje očekivanja, naravno uvek imamo velike očekivanja, ali da ih u trenutku smanjimo i da to podelimo na korake. Prvi korak, drugi korak, treći korak. I na kraju da kažemo da je to u stvari jedna, da ne kažemo stalno teško, ja, pa šta će ovi roditelji koji slušaju budući da kažu? Ne, ovo je jedna divna avantura.
u koju ulazimo tako kao kad, na primer, skačemo sa skakaonicu u vodu, jel, naravno, bezbedno prvo odmerimo gde ćemo skočiti, a onda zatvorimo oči, uhvatimo se za nos i skočimo i posle nam bude super, samo što treba malo i da odmerimo pre toga, a i da znamo šta možemo, šta ne možemo. Tako da, ajde da pozitivno nastavimo, kažem, poplašit ćemo ove roditelje, a stvarno je ovo na nivou anegdota. Mi u stvari sada ovde delimo naša divna iskustva našeg onoga što su nam u stvari sve probudili, što nam je probudilo rođenje dece. Uzburkalo nas je skroz naskroz, to nikad više nije kao pre. Tako da, ako dozvoliš da kažem, i promenilo nabolje. Drastično. Nabolje, da. Ja sam završila svoju analizu, ali onaj dodatak analize svih mojih najboljih i najboljih ćošaka sam u stvari shvatila kada sam decu rodila i kada vas onako do krajnosti vas ispomeraju i vi znate šta možete, šta ne možete, potpuno postanete svesni toga. Tako da to je jedna i dobra škola i dobro učenje i o sebi i o drugima i učenje strpljenja i učenje svega. Eto, tako da preporučujem svima. Da, dobro, hvala ti iskreno. Ja ću se samo nadovezati kratko na tebe. Ja ne mislim da ćemo mi ovde obezhrabriti ikoga, nego da bih volao da tehnički pošaljemo poruku šta uraditi u nekim situacijama, a pod dva da kažemo ok, to se svima događa, roditeljstvo nije iz američkih filmova, moramo da se nosimo sa time i bit ćemo super sa time. A bih volao sad, Jelenu, da čujem samo kratko o tome, pored toga što roditeljstvo stvarno predivna stvar i donosi masu zadovoljstava, imamo i stresne situacije, je li tako? Kad je dete bolesno, kad dete nešto neće da uradi kako sam baš ja zamislio u tom trenutku, moj sin je sada u nekoj fazi ne, šta god mu kažem, on kaže ne, i ja imam uvek neki, ajde da kažemo, blagi stres po tom pitanju. Kako sebi da pomognem u toj situaciji? Sećam kada je moje dete imalo nekih možda 3 godine, ja sam u to vreme završavala doktorat i završavala edukaciju sistemske porodične terapije i bila na specijalizaciji. I suprug i ja smo sami bili, jer njegovi roditelji nažalost nisu živi, a moji su u to vreme već bili veoma stari, nisu mogli da nam pomažu. I onda najde moment kad ste potpuno iscrpljeni, kad imate utisak da više ničemu nema kraja i da se nikad ništa neće završiti i da ne možeš da preživiš. I pričam sa jednom drugaricom koja u tom trenutku nema dete i kaže mi ja ne mogu više da izdržim. A ona mi kaže sledeću stvar. To nikad, kad god uđem u kupatilo, ja se setim. A ona kaže ovako, znaš šta, lepo ti uđe u kupatilo, zatvori vrata, potopi se u kadu, napuni vodu, napravi kupku, lezi i opusti se. Ja kažem, stvarno vidi, možda sam zaboravila da se to tako radi. 3 godine nemam prilike da to tako radim. Hajde ja napunim kadu, potopim se. Nije prošlo 2 minuta. Moje dete ispred vrata sedi i viče, mama, mogu da uđem. Ja kažem, ne možeš da uđeš, kupam se. Mama, ja kažem, idi kod tate. Tata priča telefonom i onda kreće. Ispod vrata, kroz rupicu, gura hemijsku olovku. Znači, meni je presao svaki trenutak kupanja u kadi i danas pokušam da se potopim u kadu i da se relaksiram, meni prođe kroz glavu. Hoće li mi sad sa 14 godina reći, mama, samo da te nešto pitam? Hoće. I pravo da vam kažem, spremna sam da kažem, mama, hoćeš da te nešto opet pitam. Hoću da kažem da ono kako, čak i te stvari o kojima smo maštali, kako se opustiti, kako pomoći sebi kad nemaš dete i kad imaš dete su različite stvari, ali to naravno ne znači da kada imamo dete nemamo ni trenutak mira i da ne možemo da se opustimo. Prvo, za sve naše drage roditelje koji imaju malu decu, jedna velika uteha. Postoji ona izreka, malo dete, mala briga, veliko dete, velika briga, ali ja ne bi nju da iskoristim. Ja bi da vam kažem da kako vam dete odrasta, tako se vaš lični prostor proširuje. I to je stvarno tačno. Kako vam dete odrasta, tako vi ponovo imate momente kada možete da dozvolite sebi da mirno odete u bioskop jer je vaše dete sa svojim društvom u bioskopu, da možete mirno sa suprugom da odete na koncert jer znate da vaš tinejdžer jedva čeka da ostane sam kod kuće da napravi žurku ili da gleda film ili šta god već da hoće da radi, što vas u tom trenutku stvarno ni ne interesuje i ne trebate da znate šta radi. Znači, kako je dete starije, tako i naš prostor veći. Ali kada je dete sasvim malo, mi treba da znamo da imamo pravo na svoj lični prostor. Roditeljstvo je divno, ali roditeljstvo je samo jedna naša uloga i samo jedan naš identitet. Sve ono što smo bili pre roditeljstva, mi nastavljamo da budemo i u roditeljstvu. Kako sebi da pomognemo, to je prilično
različito i individualno. Nekim ljudima strašno pomažu razgovori sa prijateljima. Meni je lično veoma pomagalo da se ispričam sa mojom kumom koja ima stariju ćerku i dečaka koji je 2 meseca mlađi od mog sina. Nas dve se jako dugo znamo i kad god sam u nekom zbilja velikom problemu, ja nju pozovem telefonom i znam da mi je 24 sata dostupna. Meni je lično, na primjer, to bio jedan od ključnih resursa. Znam neke prijateljice kojima je resurs bio da kažu suprugu, gledaj, ja idem kod frizera, isključujem mobilni telefon, ne zovi me. I ako gori kuća, zovi vatrogasce, nemoj da zoveš mene. I tih svojih sat vremena, sat i po vremena na masaži, na manikiru, pedikiru, frizeru, šetnji, kafi sa komšinicom, šta god, uzmu samo za sebe. Naravno, za to vam je potrebna pomoć, za to vam je potrebna pomoć ili prijatelja, ili partnera, ili roditelja, ili kogod već može da vam pomogne. Mislim da je također za roditelje važno da znaju da nije sramota potražiti pomoć, jer roditelji ponekad imaju ideju da, kao što ste rekli, omnipotentno sve moram da uradim sama i ja najbolje znam, od toga gde stoje detetove stvari do toga kako mu izduvati nos i kad mu dati lek, nije tačno. Znači, možete to isto da kažete i nekom drugom, možete i suprugu da kažete kada da da detetu sirup, isto tako možete da zamolite komšinicu da siđe dole, da podgreje detetu ručak ako ne može samo da se snađe. Znači, postoje drugi ljudi koji mogu da vam pomognu. Nekim ljudima znači da se zavuku i 10 minuta pred spavanje čitaju, nekima znači da odgledaju omiljenu seriju. Ništa od toga nije sramota. Ništa od toga ne znači da niste dobri roditelji. Sve stvari koje vam prijaju, a sebi možete da priuštite, koliko god da su male i sitne, su za vas dragocene. Ja bih posavjetovala roditelje da na kraju svakog dana napišu za sebe 3 dobre stvari koje su za sebe tog dana uradile. To je onako jedan lep terapijski zadatak koji stvarno može da vam olakša da vidite da u životu ima i dobrih momenata. I za kraj, da ne zaboravite da osim tih prijatelja, rođaka, komšija, porodice, za vas uvek postoji Halo Bebo koje možete da se obratite. Tako da kada ste u nedoumici, kada vam je teško, znate da pored vas imate prijatelja koji je 24/7/365 sa vama. Jako lepo si ovo rekla. Ja ću sad da sledeću situaciju koja bude bila, ko svaki muškarac shvatio je ozbiljno ovo i zove Halo Bebu, kako da promenim gumu na kolima, da ne bude ta situacija. I ja ću sa to nešto intimno da podelim. Moja supruga i ja smo sinoć, kupio sam neke patike da iznenadim i kupio sam malko veće, pola broja veće i išli smo sinoć da zamenimo to. Dakle, moja mama čuva starije dete, a moja supruga i ja sa klinkom od 2 nedelje, da, 2 nedelje, ajde tako da kažemo, idemo da zameni patike. I moja supruga meni priča kako je to doživlje. Ja kažem, to smo radili kao par hiljada puta u životu, jel? Kao išli smo negde, ne razumeš, kao da sam bila u zatvoru. I ostavljaju se vidio da je to njoj jako prijelo od najobičnijih stvari. Tako da, ajmo onda, ako mi dozvoliš, da uživam u tim najobičnijim stvarima i da uvek svako od roditelja, pogotovo mame koje rade, da se ne lažemo, ovo ću zvučati sad malo kao da sam, da feministički vučem na tu stranu, ali stvarno držim mamama stranu, da nekako odvoje malo vremena iza sebe, to će im mnogo značiti. I da ovo što smo danas ovde pričali u stvari jesu problemi, odnosno izazovi sa kojima se susrećemo i događaju se skoro svima. Tako da podelimo roditelje na oni koji to priznaju i one koji ne govore istinu da je to tako i da u stvari svaka osoba treba da svaki dan odvoji bar sat vremena za sebe, bit će bolje i svoje deci i svom partneru. Jel se slažeš, Jelena, sa mnom? Ako ne može sat vremena, 10-15 minuta svakako može. Ja sam bio galantan, dao sam sat vremena, tako da, ok. Hvala ti puno. Želim svima da se zahvalim danas što smo pričali iskreno i otvoreno. Meni ovo, pored toga što sam bio danas moderator, voditelj ovoga, meni ovo mnogo znači kao roditelju. Ja verujem da danas kada su, kako bih rekao, kada je sve dostupno u tom smislu, pored interneta, knjiga, stručnih lica, Halo Bebe, da nemamo baš mnogo izgovora da ne budemo najbolje moguće verzije sebe kao roditelj. Hvala vam puno svima koji su učestvovali danas, hvala puno svima koji su bili sa nama danas. Video sam mnogo ženskih imena kao gledalaca, pratilaca nas. Pozdravljam sve mame, pozdravljam i tate puno.
Inga, hoćeš da kažeš 2-3 reči za kraj i hvala tebi, Inga, puno što si me zvala da budem danas ovde s vama. Hvala vama svima, pre svega roditeljima. Ja ne znam da li je vama bilo ovako lepo kako je bilo meni. Ja sam uživala, bilo mi je i zabavno, bilo mi je i korisno. Ukoliko imate neka pitanja, možete nam pisati na mail. Naši stručnjaci će se potruditi u nekom narednom periodu da odgovore. Postavit ćemo odgovore na sajt, možete nas zvati i ako želite, družit ćemo se opet na isti ovaj način. Hvala svima, prijatno.